Molim? Alo, Da? dobro jutro. Dobro jutro. Jeste vidjeli oglas da prodajete kiosk? Jesam, gospodine, izvolite. A ćete mi reći koliki je taj kiosk? To je kiosk 12 kvadrata, to je kiosk koji radi, koji je vrlo dobro razrađen. Nalazi se preko puta Crvenog krsta na visećem mostu Gazeli, onom pješačkoj zoni. Cijena mu je 15.000. A jel može da se pomjeri odatle ili treba da stoji tu? Znate što to? To je u Božjim rukama, nije u našim. Ja ga ne prodajem radi toga, nego ga prodajem za to što menjam djelatnost. Međutim, ja kad sam prije 4 godine njega kupio, da? Mene su rekli pomjerit će ga. Pomjerit će ga? Poslije 4 godine ga niko nije takav. Samo... Neće ga ni tebe čas niko 4 godine ne bude. A dobro, nego samo kad je pored mosta, znate što, može da ga čušnu u Moraču, to je to? U Moraču ne. A što znam on? Recimo, ako bi ga u Ribnicu čušnuli, to bi onda bio merak, znaš. U Ribnicu? A što u Ribnicu? Pa, kad se već čuškava, onda da ga čušnemo u Račicu, a ne u Reku, je tako? Tako je. Tako je. A ima li točkiće taj kiosk? Nema točkiće, ali ima mlazni motor, znaš. Mlazni? Pošto sam ja pilot, onda možemo da radimo zajedno akrobatike, znaš. Pa dobro, je to mlazni motor. Šefe, ako si kupac, dođi da vidiš, sad ne bude zajebao, znaš. Ja nisam šef, nego direktor. Pa odlično, super. Pa kad ću doći onda, može oko 3? Možeš, kako ne, ja ću biti ili u radnji ili ovdje, dođi, pogledaj, ako si ozbiljan kupac, izvoli radi u radnji 2-3 dana. Ja jesam kupac, ali ne znam, vidjet ću, jesam li ozbiljan kad ga vidim onda? Tačno, ali ti ja kažem drugu jednu stvar, znaš, jer tu ne treba ništa da žuriš, nego radi u radnji, dan, 2-3, da vidiš kako radi. Aha. Kad vidiš kako radi, izbraćiš mi ti te, pa odmah. Znači, prolazi naroda tu dosta, onako? Tu prolazi dosta naroda, tu je ozbiljan posao na cigaretama, znaš, ako radiš s cigaretama, onda treba da ga kupiš. Na kozmetiku isto ima posla, uglavnom slovenačku ili Irinu, razumiješ? Da. I plus imaš sezonski posao sladoled, ide ti frižider od sladoleda ti ide u tih 15.000, znaš. Frižider? Jeste. A to je najspoljni, ili tako? Spoljni, jeste. Bogom i taj spoljni frižider ponekad ima pazara kao u radnju, znaš. Taj spoljni? A dobro, neće sad je zima. A sad neće, ali znaš, oni na mostu, oni u principu vole da ližu. Šefe, izvoli, dođi, ja ću biti oko 3 sata u radnji, pa pogledaj, vidi, dođi da radiš u radnju, keširaj i neka ti je sretno. Ja sam s njega, Bogom, i dosta zaradio, a koliko ćeš ti, vidjet ćemo. To hoću da pokušam onda. Ajde, zdravio.